Našli smo na prvu pečarku već posle 2,5 minuta. Ja kažem, mogli smo kolima. Evo ga. Jadna pečurka. Jadna pečurka. Vidi kako je ona dala život da bi mi ručkili nju pohovanu. Au. Salata od maklature, salata od mrvice. Ko je rahmetli? A ova pečurka? Lako je tebi, Miću, kad ti znaš gde su one. Eno, dve sam vidio. Desno gore. A ne, ovo je džubre. To je, ne, no su pečurke. Evo i ova velika, sunčanica. Evo ti sunčanica. A ovo? I ovo šampinjon? Da. Ali kakav šampinjon? Nažalost. Ne jesti. Santo derma. Santo derma. Kako vidimo? Čekaj bre Milane. Kako mi vidimo to? Ha? Kako? Ne znam što. Po mirisu, po čemu? Po žutilu. Po žutilu ovom. A ovo? Ovo je zlatača. Ono jeste jestiva, ali nije. Zlatača. Kaže, jeste jestiva, ali... Evo stižem. Ovo je zavodnica, ovo je otrovna. E, ljubav. Imamo za koga ćemo. Otrovna je i ona tamo. Može, miks jedan. Jedan miks. Spakuješ u teglicu i priču. Sve otrovne smo pokupili. To smo tebe danas ispobrali. Evo, posle jedno šest minuta, ovo je zapravo provod za mene, posle samo 6 minuta u šumici, mislim, ljudi, vidite, pogledajte kakšna je. Možeš picu da praviš. Za picu. I za cupi, i svašta. Eto.